E pa ćao narode, čemu se radi u ovom videu? Odlučio sam da pravim nešto sa LED diodama i odlučio sam da ovoga puta uradim to matematički, a ne na pamet kao što sam radio do sada. Šta to znači? Za tri redno vezane LED diode ja sam stavljao uglavnom 150 ohma ovaj otpornik. Stavljao sam i jače da bi bio bezbedan da se te diode ne bi da ne bi pocrkale. Evo ovako, da ne bi pričali previše, kako ćemo izračunati koja je voltaža ove diode, sa kojim nemam nikakvih specifikacija, znači nemam ništa. Mogu da se sećam, mogu da nagađam, ali nemam pojma. Pa ćemo šta da uradimo. Jedina poznata za sada koja nam je ovaj otpornik od 150 ohm. Šta kaže Ohmov zakon? Ohmov zakon je jednako ovako. Kaže, volt je jednako struja, odnosno amperi, puta otpornik, je li tako? Šta to znači? Ko se seća iz škole, nadam se da su vas učili to, profani, koji nas učili, onaj čuveni trougao gde se stavlja ovako, i ovako je I, ovako je R i ovako je volt. Šta to znači? Ako računate volt, znači pokrijete, ako računate ovaj otpor, pokrijete ovo, znači volt podeljeno sa amperom, ako računate amper, volt podeljeno sa ovom, ako računate volt i puta R. To je čuveni trougao za sve moguće formule ovog tipa, znači samo pišete i to ako vas nisu učili u školi, evo ga, izvolite ga. E sad, šta je sad fora? Šta ovde imamo od sigurnih informacija? To je otpornik od 150 ohma. Znači imamo ovako. Otpornik od 150 ohma. I sad ćemo uključiti u 12 volta. Znači 12 volta mi je na ispravljaču. I šta mi kaže? Kaže mi ovako. 34, kad se ugreju ledice, bit će 36 miliampera, što znači da je jedna ledica ima potrošnju od, u ovim uslovima, naravno, kad bi stavio veći otpornik, bili bi drugi uslovi. Znači, u ovim uslovima koje poznajemo, po LED diodi, LE diodi, da kažemo tako, a svi zovu LED dioda, to je duplo D, nepravilno, ali nema veze. Znači, u ovim uslovima poznat nam je 150 ohma, znači poznat nam je R, je li tako? I šta imamo još poznato? Imamo poznato 36 mA, je li tako? 36 mA, ali 36 mA se računa 0,036. Zato što 1 amper je 1000 mA, je li tako? I imamo ovde voltažu, ali to nije voltaža od 12 volta, to je voltaža koju obaraju ove tri ledice. Da kažemo ledice. Koja je to računica? Ajmo ovako da ga stavimo, nadam se se vidi svokoće ovo digitronsko. Znači imamo ovako 150, pali se, ima ovu crtu, ovo mi je ovaj kristal malo zveknuo, nemam pojma od kada, 150 puta tačka 0,36 jednako je 5,4. Evo ovako, 5,4 volta je razlika između 12 volta i ove voltaže koje vuku ove tri LED diode. Što znači? 12 volta minus 5,4 jednako je 6,6 volta. Što je jednako? Naravno, to je 3 puta LED je jednako 6,6 volta. Što znači da je 1 LED 2,2 volta. E, sad imamo informaciju koliko je 1 LED ima obaranje voltaže, odnosno pad napona. Znači, jedna ledica obara 2,2 volta. Što znači da ove tri zajedno su 6,6 volta. Kad biste stavili ovu četvrtu, to bi bilo 8,8 volta i povezali na 12 volta, bilo je... Dokazao sam malo časa na miokanti.
da se ne pravim pametan. Šalu na stranu. E sad, kako možete izračunati koliko vam treba, recimo za 4 ledice na red, koliko vam otpornik treba? E, na ovom, zahvaljujući ovom eksperimentu, imamo ovako. Znači, jedna je 2,2 puta 4, tako. To je jednako 8,8, znači 12 volta bi bio kabum. Znači, razlika između 12 volta i 8,8 je 3,2 volta. Što znači da je 3,2 volta jednako 0,048, jer ih ima 4, tako, puta R, da ne kažem X, u zagradi X, da ga nazovemo X, a nećemo ga tako nazvati, ne bi se neko bunio da bude R puta X. Ajmo, ovako ćemo, puta X, a to je u zagradi R. Kad pišem iznad, da se zna šta je. Što znači, ajmo se pokoćelo, 3.2 puta, odnosno greška. Šta smo rekli? Ako računamo R, to je volt podeljeno sa amperom, odnosno podeljeno sa I. Znači imamo ovako 3.2 podeljeno sa tačka 0.48, jednako je 6.6, joo, đavolski broj. Znači, x je jednako 67. Evo ti ga na. Ajmo dalje. Mislim da je 68 ohma otpornik standardan, 75, 86, ali mislim da 68 ohma je standardni. Znači, može prvi veći otpornik da se uzme otprilike približno oko 68 ohma. Znači, za 4 led ledice, ih tako nazovem, se stavlja otpornik od 68 ohm. I tako na taj način možete računati koliko vam treba za 2, koliko vam treba za 1, koliko vam treba za... Ajmo da izračunamo koliko treba za 1, ajmo kad smo već u ordinaciji, ajmo da ponovim. Znači, ako neko hoće staviti jednu diodu i jedan otpornik da nešto signalizira sa 12 volta, pričamo o ovoj ledici koja je 2,2 volta voltage drop v kroz D. Ajmo ovako. Idemo. Struje 12, odnosno napun je 12 volta, minus 2,2 je jednako veše 29,8 volta. Znači imamo 9,8 volta, znači ovo sad zanemarite, je jednako. Pa imate ovako, znači ajmo ovako, ići ćemo po ovome što znamo, znači to je 0,012 puta x. Pa idemo ovako, ovo ide ispod, je li tako? Znači ovdje ide 0,012 i to je jednako x, ajmo ovako, izračunamo 9.8 podeljeno sa tačka 0,12 jednako je 816. Znači 850, 860, koji je već približno, znači x je jednako 816 ohma. Znači to prvi sledeći je valjda 860 ili 850, a je neki 860 ohma, to je približno toliko. Znači za jednu, evo, ko hoće da bude bezbedan 1K, ja sam uvek gurao 1K uvek, za jednu ledicu uvek 1K bio i ćao. I ko hoće može tako, ali ovo vam je ono kao matematička formula za ovu. Šta bi bilo da ova ledica troši, odnosno ima pad napona od 2,7. 2,7 volta, koliko je inače standardno za ledice, bilo dok se nisu pojavile ove kineske. Bile su naravno i 3 volta, i 3,2 volta, i 2,7 volta, i bilo je i 2,5 volta, nije bitno. A da kažem, ajmo 2,7 volta, to je meni kao ostala neka brojka u glavi, neke ledice koje sam ja nekada davno koristio, pa mi je tako ostalo
onda sam sve kastio da je ta ovaj miliamperaž, ovaj ta voltaža. I ajde da ih stavimo da troše 20 miliampera. Da troše 20 miliampera. To su neke standardne vrednosti, jer jedna stvar je praksa. Kad vi pogledate u praksi šta pokazuje instrumenat, a šta je u teoriji, šta piše na papiru i na tarabi i na tramvaju, to je sad diskutabilno, nije uvek 100%, znači u prirodi ništa nije 100% onako. Jedna je teorija, druga je praksa, da ne pričamo previše. Znači, imamo 12 volta minus 2,7 volta. I to je jednako, ajde kako da je krstim, Vx, ajde, voltaža x, pošto nam je to bitna voltaža. To je ovako, znači 9,3 volta, ja mislim, je li tako? 9,3, 0,7, to je 10 i 2, 12, to je to. 9,3. Znači Vx to je jednako 9,3 volta. Znači imamo ovako, 9,3 volta je jednako. Imamo 0,020 miliampera puta R. Da li se slažete sa mnom? Ovo je Vx voltaža. Dobro. E sad idemo ovako. Ja ne znam, se vidi digitron, vidi se. Pokušavam se da sve stavim u jedan kadar, pa kako mi Bog da. 9.3 podeljeno sa tačka 0.20 jednako. 465, jedva se vidi ovaj kristal, mi je stvarno otišao, možda ću da nađem drugi digitron, ovo mi je već počinjeno i nervira. Ne znam kako sam ga upropastio, možda mi je palo nešto na to. Znači, otpornik R je jednak 460 ohma. 460 ohma, mislim da postoji čak i otpornik od 460 ohma. To bi bio otpornik koji je potreban 465, znači ajde kažemo 510, znači već sledeći 510, 560. Ok, to su ovaj, kako se zove, vrednosti koje možete staviti u ovim uslovima. Šta bi bilo da je 10 mA? Hajmo da izračunamo to. Znači imamo 9,3 je jednako 0,010, odnosno ovaj se ne piše, znači 0,01 puta R. Znači 9,3 podeljeno sa 0,01 je jednako R. Znači 9.3 podeljeno sa tačka 0,1 je jednako 930. Znači to je R je jednako 930 ohma. Što bi rekli, stavite 1K i ne kenjajte, šalim se. Šalu na stranu, eto to su vam računice kako možete izračunati ovo najprostije. Ako hoćete da stavite da vam nešto sija u kolima, nije bitno da vam led nešto obeležava u kolima, kad nešto upalite da vam upali, ako ste upalio ventilator na kolima, možete da ga stavite led na nju otpornik od 1K. Bolje 1K zato što je 14,4 V može biti u kolima, onda je bolje 1K. Ajmo izračunamo i to. Evo. Da olakšam onima koje mrzi da računaju. Imamo opet, znači 11,7 V je jednako, imamo, ajde stavimo 0,01 puta R. Pa ćemo da stavimo ovako, 11.7 podeljeno sa tačka 0,1 je, pa R je jednako 1,170, znači 1,2, ima da se nađe otpornici 1,2, redko se nalaze, ali ih ima, znači to je približno 1,2K. Ako je 20 mA, šta ćemo onda? Onda ćemo ovo da stavimo 20 i onda ćemo ovako 11.7 podeljeno sa tačka 0,2 jednako 505, znači upola manje.
505 ili 585, ne mogu da, 585, pardon, upola manji, da. Znači, to je oko 560 toma, znači 640, 30, 20, ne znam, nijako je već približno, ajde kažemo 670 toma da je približno. Eto, to je otprilike, ako nemate, nemate informaciju o nekoj diodi, stavite 1,2K i mjeniste. Možete staviti 2K, staviti 1,5K, otprilike nije važno, može jači, samo ne slabiji. I vidite kako sija. Ako sija tinja slabo, onda smanjite otpornik, probajte, eksperimentišite. Lepo je, podsjetite se nekad na školu. Hvala na gledanju i pozdrav!